Školska godina samo što nije počela i već je krajnji trenutak za kupovinu neophodnog pribora. U knjižari Pelikan kažu da su im i đaci i roditelji verni kupci, čak od prvog pa sve do osmog razreda. Samo nam kupci rastu iz godine u godinu i potrebni su veći ranci, kažu oni u šali. Jel danas kupuješ ranac, sveske? Ranac. I kako bi ti ranac htjela? Pa sa krofnama i... Da budu nacrtane, jel? Višnjama, da. A da bude pun krofni i slatkiš? Da. A šta kažeš, jel puno treba svezaka? Koji si razred? Sad ću drugi, pa ne treba jako. Jesi sve već kupila? Da. Samo ostao ranac? Da. Jel to baka kupuje za školu? Da, je kupi, da. Da. Lepo, za koji razred? Prvi, prvač. I koliko košta ranac? 4050. 80, 90, 400 i ovo je 1100. 1800. A dobro, šta kažete za cene? Pa dobro, šta da radimo, kako je tako? Nisu baš, ali dobro. Je sve spremno za školu? Pa spremno. Za koji razred, rekao ste? Prvi, a starija je šesti. Ali ona ima ranceva dosta. Koliko treba za dvoje dece novca? Mi treba i mnogo, ja stvarno ne znam sad, oni to dalje tamo kupuju, šta treba sve, još svezke, ko sve skupo. Skupo. Jedna plata? Pa, koga mi plata, ako ima dosta. Mama nije htjela pred kamere, ali nas je ispravila. Kaže, oko dve minimalne zarade su potrebne da bi se opremila dva đaka u osnovnoj školi, plus knjige. U ponudi Pelikana ima pribora i rančeva za različite kućne budžete. Sveske su imamo od raznih proizvođača. Imamo sveske male se kreću od 40 dinara, pa naviše posle do 80, 99 i tako. To su one 80-gramski papir. Njih najviše i uzimaju ovi niži razredi, zato što oni pero ne propuštaju. Kada deca pišu i brišu, one su izuzetno kvalitetne stvari. A velike sveske nam se kreću od 80 dinara, pa naviše 160, 199, to su one sa kvalitetnim papirom. Cene rančeva su od 3.500, pa naviše. Najviše se prodaju pulsovi rančevi za prvi razred i play rančevi. Oni imaju svi dve godine garanciju. Mi godinama te rančeve prodajemo i izuzetno su se kvalitetni su i pokazali su se dobro i uvek preporučujemo Puls, Play, to su najprodavani rančevi. Imamo i Targetove rančeve. Šta vi preporučujete, kakve da biraju kada roditelji ne znaju? Za prvi razred uvek preporučimo ranac sa anatomskim za leđa da ima pozadi, da deca ne bi krivila kičmu jer dosta knjiga nose i svesake i uvek preporučimo taj ranac sa anatomskim za leđa. Kada se sabere za prvi razred, ranac i pernice, sveske, od 6 do 7 hiljada je iznos ukupan. Ali to su sve sveske koje su stvarno kvalitetne, sa 80-gramskim papirom i uvek te sveske predložimo roditeljima. Možda nije loše podsjetiti pre odlaska u knjižaru na male savete pedagoga, koji kažu da je za dete početak godine sveža energija. Dakle, ako je moguće, uložiti u ono što mu može dodatno pomoći u obrazovanju. Dobro je izabrati pernicu zajedno sa sinom ili ćerkom, jer će vam to biti zadovoljstvo i prilika produbljivanja odnosa. Novi estetski predmeti mogu biti motivišući i inspirativni i učiniti dete spremnijim za učenje.